Pa, bilo bi. Samo što nema više cveća od kojeg se pravi lek. Da li si sigurna? O, itekako. Veruj mi, imala sam mnogo vremena za sebe do sad. Pretražila sam čitavu šumu 73 i po puta. Mada se pitam da li bi ta druga polovina napravila razliku. Volela bih da nam kaže koje to cveće traži. Zove se ždrebeći dah. Nikad nisam čula za to. Fluttershy, mala pomoć. On kaže da zna gde da nađeš ždrebeći dah. Pa šta onda čekamo? Vode nas tamo. Kako izgledaš drebeći dah? Autumn Blaze nikad ne bi prešla vrhove i tražila ovde. Dugujem ti izvinjenje. Zašto? Jer da zbog svoje dobrote nisi stala da pomogneš vevericama, nikad ne bismo našle ovaj ovde cvet. A da tvoja iskrenost nije ubedila Kirine da pričaju, ne bismo ni morale da ga tražimo. Pa onda je dobro što je mapa pozvala obe, a? Našla si ga gde je bilo, sve mi ispričaj i slobodno dodaj složene opise i komične doskočice. O, da, prvo najvažnije. Autumn Blaze, ti si nam podarila poklon. Uviđanje da je bes deo nas, ali da je naš izbor kako ćemo ga osloboditi. Mnogo bismo voleli da se vratiš, da živiš sa nama. Ne znaš koliko nam je nedostajao tvoj...